Ja ću prvo da okrenem krug. Blago meni, jako volim kobasice. Dobro, šta sam ih dobila? Tačnije, dobila sam jednu veliku kobasicu, super. A sad ćemo da vidimo šta ću ja dobiti. Jo, htjela sam nešto ukusno, a ne gadnu bubašvabu. Možda još nije kasno ponovo da okrenem krug? Ne, neću dozvoliti. Da li stvarno želiš da jedemo ove bubašvabe? Smrde i puze. Ne, neću. Jako se bojim. Ako ne želiš lepo da ih pojedeš, bit će loše. Vreme je za krug kazne. Ne, poješću ove bubašvabe. Iako će upropastiti moju lepu picu. Napali su moju ruku. Ne pristajem na to. Julia, šta ti čekaš? Vreme da i ti pojedeš kobasicu. Potpuno se slažem. Mislim da ću napraviti hot dog od pice sa punjenjem od kobasice. Vidi koliko je velik i lep. Nisam probala ništa ukusnije. Kobasica savršeno dopunjuje ukus pice. To je mnogo bolje od običnih hot dogova. Julie, teraš me da ugrizem tvoju picu? Vrlo rado ću to uraditi. Šta to radiš? Ko ti je dozvolio da mi diraš viršlu i picu? Daj mi to. Kako te nije sramota? Jedi svoje bubašvabe. Neću. Vidi koliko ih ima. Očigledno žele da pojedu moju picu. Jo, stvarno ih ima puno. Sklonite se od mene. Dajte mi barem da probam picu. Jao, skoro mi ništa nisu ostavili. Pa, tako je čak izgodnije. Upravo je pojela bubašvabu. Kakav užas. Izgleda da mi se neko useli u usta. Napolje. Jao, Mila sad ima kraljevska bubašvaba u ustima. Mogu li ja prvo da okrenem krug? Pitam se šta će dobiti u ovoj rundi. O ne. Samo ne crvi. Biće mi drago da dobijem žvaku. To, volim hubabubu. Lepota. Sad je moj red da okrenem krug. Šta? To nije fair. Zašto neko dobije žvake, a neko pileće noge? Mrzim ih. Baš su gadne. Da, jadna ti. Bolje jedi svoju hranu brže. Stvarno, šta to čekam? Vreme je da stavim svoje žvake na picu, da bi bilo lepo i ukusno. Žvake su duge i lepe, tako da će pica 100% izgledati cool. To je to. Kako ti se sviđa? Mislim da izgleda ekstra. Stvarno izgleda super. Sigurno bolje nego kokošje noge. Usput, smislila sam odličnu ideju. Mila će biti oduševljena prankom koji sam smislila za nju. O, šta je ovo? Ne, to je previše. Bolje da turaš to ne meni u lice nego u svoju picu. Tako će biti mnogo bolje. Zašto mi je ova kazna? Mogla bih da uživam u ukusu pice, ali morat ću da patim zbog ovih nogu. Kakvo je? Julie, jel ti se sviđa? Jel ukusna pizza? Još me izvezaš. Jedi bolje svoju picu. Lako. A rado ću pojesti lepu picu. Kako je to cool. Nisam znala da pizza sa žvakom je tako dobra kombinacija. Toliko je ukusna da ne želim da se zaustavljam. Ovo je najlepša pizza koju sam ikad jela. Sad je vreme za veliki balon. Jo, stvarno je veliki. Što je veći balon, to glasnije puca. Šta se desilo? Gdje sam? Ne vidim ništa. U pomoć? Ovo je dobra prilika da se otarasim pilećih noga. Bez njih pizza je mnogo lepša. Julie, misliš li da nisam ništa videla? Ne, videla sam sve. Zbog svoje prevare morat ćeš da se suočiš sa točkom kazna. Nadam se da će mi ispasti nešto bezbedno.
Dobro, kiša je čak i prijetna. Ako je to kiša od kokošjih noga? Ha? Jo, u pomoć. Udavit ću se. Pomozite mi. Julie, izgledaš jako smešno. Ok. Da vidimo šta će dobiti ovaj put. O da, blago meni. Dobila sam gumene oči. Mogu ih ne samo jesti, već i igrati se sa njima. Vidi, Mila, imam oči na prstima. Dosta smenja, vreme je da probam oči. Kakvi su? Jel ti se sviđa? Mnogo. Sigurna sam da će pizza sa njima biti nevjerovatna. Hoću i ja nešto ukusno. Nešto ukusno, a ne hobotnicu. Jao, tako su gadne, ligave i mrske. Ne mogu ni da zamislim kakva će biti pizza sa njima. Mislim da će biti odvratna. Sigurna sam. Jao, jadna ti. Ne zavidim ti. Ja sam sigurna da će moja pizza biti prelepa. Čak i izgleda lepo i prijetno. Lepota. Kako je ukusna. Ne mogu da se zaustavim. I ja bih htjela da probam gumene oči. Svako bih hteo. Čak i sama sebi zavidim što sam pojela tako lepu pizzu. Sad mi oči izlaze iz usta. Julie, ti se kao i uvek glupiraš. Samo sam vrlo dobro raspoložena. Mila, zašto ti ne jedeš? Nadala sam se da se nećeš sjetiti. Ne želim da probam ove hobotnice. Nadam se da se neće zalepiti za mene iznutra. Jadna Mila, gadno mi je čak i da gledam to. Naravno, jesu to hobotnice. Lepo mi se za jezik. To je odvratno. Julie, misliš da je to smiješno? Ne, to uopšte nije smiješno. Sad ću ti pokazati. Joj, šta je to bilo? Kako se usuđuješ? Sad shvataš da hobotnice uopšte nisu smiješne. Džabe si to uradila. Drži se. Sad ću ti strpati ovu pizzu u usta. Celu. Onda sigurno nećeš pobeći od ovih hobotnica. Eto ti. Uj, to je odvratno. Julie, ti si baš zla? Ne, nisam. Prijatno ti. Hajde, papir, kamen, nokaze. Pobedila sam. Dakle, ja ću prvo da okrenem krug. O da, to je pomfrit. Volim ga. A da li voliš bubašvabe? Dobit ćeš ih. Julie, znaš li da varati nije dobro? Vrati krug u položaj u kojem je bio. Ili ću morati da okrenem točak kazne. U redu. Evo mog krompira. Ima ga baš puno. Miriše baš lepo. Jedva čekam da probam. Julie, sad je tvoj red da okreneš krug. Tako je, nadam se da ću ja dobiti nešto lepo. Molim te, nešto ukusno. Ne, šta god, samo ne beli luk. Jako smrdi. Čudno, nema ga. Dakle, neću morati da ga jedem. Pogledaj bolje. Stvarno osjeća miris. A, zašto su ga ukačili na mene? Odvratno. U redu, prvo ga moramo čistiti. Imam čak i posebnu kutiju za to. Prvo moram staviti u nju sav beli luk. I za nekoliko sekundi beli luk se pretvara u oguljeni beli luk. To je to. Sa njim mogu napraviti vrlo lep crtež na pici. Naprimjer, srce. Odlična ideja. A ja ću uz pomoć krompira preneti svoju emociju, radost. To jest, nacrtat ću smajlić. To je mnogo bolja srca. Kako da ne? Samo si ponovila za mnom. Ne može ništa da bude bolje od mog srca. Da, ali sad to srce moraš pojesti. Jo, kako da ga jedem? Srce je tako lepo. Dosadilo mi je već to. Vreme je za točak kazne. Prokletstvo, nemam sreće danas.
Sad moram ne samo pojesti pitu sa belim lukom, već i da napravim od nje koktel u blenderu. Ja imam blender, ne brini. Čak me i zanima šta će ispasti. Mislim da je nešto vrlo gadno. Sada ćemo to saznati. Hajde, probaj. Ako povratim, Mila, ti ćeš biti kriva. A sigurna sam da ću povratiti. Da, izgleda zaista gadno. Kao da mi je kanta za smeće u ustima. Sa ovim mirisom sigurno neću dugo izdržati. Fuj, ali to ne znači da ja moram to da mirišem. Fuj, držite me, padam. O ne, beli luk je čak i Milu uništio. Kakav užas. Ovdje sam, dobro sam. Jao, imam pomfrit na licu. Super. Oho, gde smo to mi? A, sad smo zaključani ovdje. U stvari, prestani da se dereš. Izgleda da ovdje ima nešto jako zanimljivo. Mari, šta radiš? Pokušavam da otvorim ove kutije. Baš me zanima šta je unutra. Vidi, tamo ima još nešto. Verovatno u toj kutiji ključ. Ne, neću ulaziti tamo. Peci, peci, pec, ti si mali zec. Prokletstvo, ja ću morati da vadim taj ključ. Jo, tamo je nešto mokro. Verovatno obična voda. Smiri se. U redu. To nije ključ. To je ribica. Vidi kakva lepotica. Bolje da je vratim u vodu. Evo ključa. Da, to je on. Mari, šta si stala? Pođi sa mnom. Sa crvenim ključem trebalo bi da otvorim crveni sef. Da vidimo. Šta? Tu je dinamit. Dinamit? Užas. Šta da radimo? Imam jednu ideju. Nadam se da sam ponela rezač žice sa sobom. Da, ja sam. Mari, hoćeš li preseći žicu? Hajde, bolje ti. U redu, pokušat ću. Nadam se da neću eksplodirati zajedno sa ovim dinamitom. Mislim da treba preseći žutu žicu. Uspelo je. Ne, ništa nije uspelo. Ali sad će mi biti potrebna tvoja četka. Oho, dobra ideja. A daj meni. Ne. Znaš šta? Imaš važnije posla. Idi uzmi sljedeći ključ. Jo, jaka sam. Mogu ja to? Pitam se šta je to? To je samo gumeni meda. Uzgred baš je ukusan. Ali moram što pre da pronađem ključ. Evo ga. Jo, ne želim da ga ispustim. Evo Mija, otvori sef. Kako da ne? Otvare ti. Onaj. Dobro. Da vidimo. Jo. To je nešto sitno. Joj. Sad mi je svo lice u šljokicama. Super. Mogu se lepo našminkati. Šta će ti šminka? Bolje potraži sljedeći ključ. Idemo. Nadam se da unutra nema ničeg strašnog. Pitam se šta se tamo kreće? Možda dinosaurus? Ili krokodil? Ne, preveliki su. Hajde da vidimo šta je to. Oho, nikad nisam vidjela pravog kameleona. Kako je sladak. U redu, neka se odmara. Meni treba ključ. Evo ga. Vreme je da otvorimo zeleni sef. Pitam se, šta je to? Pištolj sa parama? Kako se koristi? Wow, koliko novca ima. I sve to je za mene.
Biću najbogatija devojka na svetu. Super! Mari, vrati mi moje pare. A ti idi uzmi sljedeći ključ. Až tako malo vidim. Vidim sve. Ja, morat ću da vadim ključ ne gledajući. Unutra je nešto prijatno na dodir. Liči na kinetički pesak. Da. A evo ključa. Otvorit ću plavi sef. Pitam se šta će se desiti ako povučem za ovo. Wow, ovaj konopac izaziva gomilu obriza. Povuci još, to je baš cool. Ja sam prava kraljica svih obriza. Izgleda da se pojavio novi ključ. Moram ga izvaditi. Pitam se šta je to? Fuj, to su crvi. Treba brže izvaditi ključ i više nikad ne dirati to. Jao, fuj, povratit ću. Mari, spasi me. Dobro, sve se samo rešilo. Dobro što sam dobila divan roza sef. Šta je tamo? Jao, roze pena. Ma daj, to je zabavno. Da, jer mogu raditi ovako. Cool. Mari, sad je tvoj red da vadiš ključ. Nakon crve mi je jako strašno da stavljam tamo ruke. Fuj, to je opet nešto gadno. Ali moraš da izvadiš ključ. Ja sam mu izdržala crve, znači da možeš i ti izdržati to. Šta je tamo? To je oko. Da, to je oko. Gumeno i vrlo ukusno. Šta ti je? To je samo bombona. Nastavi da tražiš ključ. Evo ga. Pa, vreme za plavi sef. Mija, želim da ti poklonim priliku da klikneš ovo dugme. Gotovo. Jao. Odvratno. Dobro, što sam ja pritisla dugme. Inače bih ja bila na tvom mestu. Pa dobro, ja idem po sljedeći ključ. Što je to? Fuj, kosa, odvratno. O, šta sam ja kriva? Nisam namerno. I gde već taj glupi ključ? Evo ga. Došlo je vreme da otvorimo najtamniji od svih sefova. Hej, šta čekaš? Hajde, otvori ga. Oho, ispostavilo se da se baš u njemu nalazi slatkiš. Posluži se. Hvala. Prelepo. Da, to je mnogo lepo. Mija, mogla si još da mi daš? Ja, izvini, to je bilo previše ukusno. Možda će i u sljedećem sefu biti nešto ukusno. Prvo moram naći ključ. Fuj, tamo je nešto ljigavo. Liči na sirovo jaja. Ali ipak sam našla ključ. Da vidimo šta je u žutom sefu. Mija, hoćeš da ga otvoriš? Naravno da hoćeš, ali ne dozvoljavam ti. Skloni se. Tamo je sigurno nešto dobro. Jao, to je perje. Da, bila si u pravu. To je mnogo smiješno, ali ličiš na kokošku. Prestani da se smiješ. Bolje pronađi poslednji ključ. Kako god kažeš, koko. U redu, poslednji zadatak. Šta je tamo? To su larve. Treba brzo pronaći ključ. Skoro sam se onesvestila od straha. Nadam se da je u tom sefu nešto cool. Jadna. Da vidimo. To je
Naš ključ slobode, vidi. Da, prošli smo izazov. Odlazimo odavde. Bilo je super, ali moramo da idemo. Da, ćao svima. Parara. Zašto nisam imala sreće? Dobila sam samo jednu picu, jer su sve ostale otišli meni. Nije tačno, sve pice su kod mene. Pogledajte ovu kulu. Wow. Zašto si ti dobio toliko, a ja samo jednu? To nije fair. Prestani da kukaš. Bolje počni da jedeš. Nadam se da je moja pizza barem najukusnija. Izgleda sigurno bolje od vaših. Prelepa je. Koliko sira ima ovdje. Obožavam sir. Hej, nisam ti kanta za smeće da bi bacala đubre u mene. Sad ću te ja. Eto ti. Hej, zašto se tu češ odmah? Nisam namerno. I ja jedva čekam da probam svoje pice. Ne mogu više da ih gledam. Smislila sam način kako da pojedem pice najbrže što mogu, a da ne isprljam ruke. Wow. Ja nisam mislila da je to moguće. Kako to radiš? Ja mogu sve kad je u pitanju hrana. Joj, to mi se desilo. Mislim da više nikad nećeš jesti picu. Onda ćemo mi uzeti. Baš je lepa. Jo, moram odmah da se vratim u normalu. Gdje su moje pice? Ko ih je ukrao? Stvarno, ko je smeo da ih ukrade? Vi ste lopovi. Kako vas nije sramota? Meni nije sramota jer razmišljam samo o tome kako ću jesti svoju gomilu pizza. Pa moje najlepše pice, vreme da vas pojedem. Možda ne bi trebalo da ih jedeš od dole? Ma dajte, šta se može desiti? Joj. Evo šta, odmah smo ti rekli. Ja, ovo je prava kiša od pizza. Zašto mi takva kazna? Mrzim beli luk. Koga uopšte voli? Jadni vi, niste imali sreće. Ja sam dobila samo jedan beli luk. Okay. Zašto se smeješ? Ispada da ga prvo moraš pojesti. Lako, ja nisam kukavica, tako da ću ga brzo srediti. Nadam se da neću povratiti. O ne, mislim da sam precenila svoje moći. Ovo je nerealno pojesti. Dosta mi je. Ma šta kažeš? Moraš da pojedeš beli luk do kraja. Čak imam i poseban poklon za tebe. Presu. Možeš staviti sav beli luk u nju i scediti ga u usta. Neću. To nije bilo pitanje, otvori usta. To je odvratno. Osjećam se kao da mi je usta mačka, pa shvatate o čemu ja. Joj, čak i ja osjećam taj miris. Kako smrdi, strašno. Dobro je što uvijek nosim žvaku sa sobom. Hvala ti puno. Biće nam svima dobro kad je pojedem. Alex, sad je tvoj red da jedeš beli luk. Što bi ga jeo? Pogledajte kakvu grlicu sam napravio. Prestani da se zezaš. Svejedno ga moraš pojesti. U redu. Ali za početak moram skinuti sve suvišno. Za to mi treba ogromna vaza. Sad treba da potresem. To je to. Očistio sam beli luk. Sad ga mogu jesti. Jao. Nisam probao ništa gore od toga. Sad shvatam kako mi je smrdelo iz usta. Od bilo kakvog mirisa može zaštititi obična štipaljka. Ako je bude malo, onda se može iskoristiti osvježivač. Ne, čak ni osvježivač ne pomaže. Moramo eliminisati izvor smrada. Uspelo je.
Ali nemojte to ponavljati kod kuće jer je osvježivač vazduha veoma opasan. Odlično, više mi ne smrti iz usta. Super. Julie, koga čekaš? Jedi brzo svoj beli luk. Od djetinjstva mrzim beli luk. Ako vidite da mi lice postaje zeleno, preklinjem vas. Pomozite mi. To je odvratno. Zašto tako žuriš? Da, nemaš gdje da žuriš. Želim što pre da završim s tim. Wow, kakva hrabrost. I kakva brzina. Julie, svaka ti čast. To je to. Još malo. Jao. Kako to radi? Gotovo, nema više belog luka. Čak ni od mene nije tako smrdelo. Julie, žao mi je, ali moram da te izolujemo. Inače ćemo se svi onesvestiti od ovog smrada. Zašto? Uspelo je, konačno u sobi ne smrdi više. I meni je postalo mnogo bolje. Dobro je. Jao, nisam imala sreće sa tiktakom. A ja jesam. Dobio sam celo pakovanje. Pogledaj ko je stvarno imao sreće. Da, morala sam i ja jednog dana dobiti gomilu slatkiša. Mila, imaš najmanje bombona, tako da možeš početi. Mislim da ću lako i brzo pojesti jednu tiktak bombonu. Ukusno, ali jako malo. Alex, sad ti. Konačno, sad ću lepo da jedem. Šta se dešava? Zašto ništa ne izlazi? Alex je ostao bez bombona. Prokletstvo, sad sam prosuo sve po stolu. Mislim da ću brzo pokupiti to uz pomoć obične slamčice. To je to. Julie, ostala si samo ti. Ne mogu da verujem da sam imala toliko sreće. Da, tvoje bombone će biti dosta za sve nas. Kako da ne, to je sve moje. Obožavam tiktak, tako da ću brzo to sve pojesti. Gledaj je, ništa nam nije ostavila. Nema veze, znam jedan način kako da ukrademo jedno pakovanje. Eto, bombone su naši. Stanite, zar vas nije sramota da kradete? Nemaš dokaza, ne možeš dokazati da smo to mi. Sad ću vas opametiti. Juliana osveta će biti užasna. Ruke gore, eto vam. Kako vam se sviđa? Probajte još jednom da mi ukradete nešto. Mila, pogledaj koliko bombona. Brzo ih hvataj. Tačno. Sviđa mi se. Šta? Jao, nije mi ostalo tiktaka. Sve sam potrošila na metke. Ali si častila, prijatelje. Hoćemo li početi? Ja ću biti prva. Oho, čokolada, super! Ali što je sa njom? Kako da je pojedem? Sva se istopila. Ne zavidim ti. Smislila sam nešto. Znam kako da pojedem svoju čokoladu. Treba mi led i makaze. Prvo ću probati malo. Ukusno. Ako sipam tečnu čokoladu na led, stvrnut će se i moći ću da je pojedem. O, crtati čokoladom je baš zabavno. Ispalo je cool. Jedva čekam da probam. Jao, divno. Šta me gledaš? Hajde, jedi svoje jelo. Smrznuta čokolada? Ozbiljno? Sva je u ledu. Tako je bolje, da vidimo. O, izgleda ukusno i miris je dobar. Jao, kao kaman je. Kako da je pojedemo onda? Hajde bre, slomi se. Hajde. Okej, pokušat ću da je ližem kao sladoled. Ajoj, to će dugo trati. Dobro što sam ja dobila rastopljenu čokoladu.
Mogu napraviti bilo koju figuricu od čokolade, a zatim je pojesti. Ovaj put ja ću biti prva. Ne, ja ću. U redu, hajde ti. Smrznuta vafla? Volim vafle naravno, ali ne smrznute. Kao kamenje. A šta ti imaš? Sad ćemo vidjeti. Da, blago meni. Imam vruću mirisnu vaflu. Super. Jedva čekam da je pojedem. Jao, previše je vruća. Moja ruka, kako peče. Marie, uzmi moju vaflu. Tako je mnogo bolje, hvala. Ali kako da pojedem svoju vaflu kad je tako vruća? Ne znam, ovo je da se ne isprljam. Ako budem jela nožem i viljuškom, neću opeći ruke. Sad ću da probam. Baš ukusno. Šta to radiš? Glupa smrznuta vafla. Hajde, slomi se već. Oh my god. Juhu. A možda ću je tako moći da pojedem? Ne, i dalje je čvrsta. Pa dobro, onda je neću uopšte jesti. Okay. Mija, pa nemoj biti tužna. Ne brini. Vidi, moje vafle će biti dovoljne za nas dve. Posluži se. Hoćemo zajedno pogledati? Hajde. Wow, topla čokolada sa marshmallowom. Obožavam je. Ali kod jedne od nas je hladna. Smislila sam, ja ću piti sa slamčicom. Ali zašto ne mogu da je stavim unutra? To, dakle, kod mene je vruće piće. Super. To nije fair. Moja čokolada je tako tvrda da je ne mogu ni popiti. Pa dobro, lizat ću je. To je ukusno. Liči na sladoled. A meni se posrećilo, dobila sam mekane i slatke marshmallove. A čokolade? Joj, baš vruća. Zašto se smeješ? Šta da radim? Piću čokoladu u rukavicama, onda moje ruke ništa neće osjetiti. Odlično. O da, to je baš ukusno. A ti liži svoj led. Što si ti prva? Hajde zajedno, 3, 2, 1. Nudle, super. Yummy. Cool. Čekaj, da li su moje nudle smrznute? Ne mogu čak ništa piće da izvadim. Izvadila sam, ali ipak nije postalo bolje. Nemaš sreće, a ja ću sada lepo ručati. A rukujem štapićima kao pravi ninja. Probat ću. O da. Jao, o ne, goru mi usta. Pazi, ne mogu više da izdržim. Znam kako da rastopim svoje rezance. Pomozi mi, Mija. Da, sad ću ja moći da probam svoje nudle. Postalo mi je lakše. Ove nudle su jako ljute. Hvala na pomoći. Sad ću konačno jesti. O da, baš ukusno. Ups, potpuno sam zaboravila na manire. Izvini. Hej, bitka prstima će odlučiti ko će biti prvi. Nećeš me pobediti. To ćemo još vidjeti. Da, pobedila sam. Šta imam? Rastopljena lizalica. Šta? Kako da je jedem? Pa dobro, a šta je kod tebe? Oho, kod mene obična lizalica. Jedva čekam da je probam. Jao, lizalica mi se zalepila za jezik. Kako boli. Ali znam kako da zavitlavam Miju. Gde je moj rekvizit? Odlično. Jao, Mija, pomozi mi. Lizalica je tako hladan da mi se zalepila za jezik. Hajde, sad ću ti pomoći. Jao. Da, uspela sam. Što? Izgleda da sam preterala. Glupa šala. Bolje da se pobrinem za svoju lizalicu. Smislila sam. Mogu naduvati balon od karamele. Super. Odlično mi ide. Ovaj balon je tako ukusan. A mogu li ja da probam? Naravno da ne. Ko će biti prvi? Papir, kamen, makaze. Makaze, pobedila sam. Hej, gde ćeš? Ja sam prva. Pitam se šta je tamo. Nagece, super. Jedva čekam da ih probam. Jo, kako su vruće. Tako je bolje. Baš ukusno.
Oduševljena sam. Vreme da se pobrineš za svoj jelomija. Okej. Smrznute nagjece? Kako ću ih jesti? Ne mogu čak ni da otvorim pakovanje. Daj da ti pomognem. A vidi. Ovako. Izvoli. Hvala, nisi trebala. Bolje da nisi otvarala to. Jao, o kamencu. Ne mogu da zagrizem. Imam ideju. Moram ih nekako zagrijeti. Imam peglu za kosu. Pitam se koliko treba čekati. Jao, šta se to osjeća? Gotovo. Uspelo je. Moje jelo je spremno. Ukusno. A reci da sam genije. Jedva čekam da vidim šta je tamo. O, vidi ko je to. Haha, ja ću prvo otvoriti. Pizza? To nije fair. Izvini, nisam mogla da odolim. Mnogo volim pizzu. Kako lepo izgleda. Prelepo. Hajde, sad je tvoj red. Okej, nisam sigurna da je kod mene nešto ukusno. Pizza, ali smrznute, da, znala sam. Dobro, probat ću je. Juj, moji zubi. Šta da radim sa njom? Kako jesti? Imam dobru ideju. Daj da ti pomogne malo. Tako je. Ugrizi i žvači. Uspelo je. Hvala. Ups, izgleda da sam preterala. O ne, moj zub. Glupa pizza. Znam šta ti može podići raspoloženje. Uzmi pače. Samo ovaj put budi pažljiva.